Kao što znate, mi smo skoro 20 miliona dinara zajedno sa Tigrom, Tigar Tiresom uložili za našu jednomernu stanicu koja je, koja meri zagađenje raznih oksida, mislim da su sumporovi, natrijum i tako dalje. Međutim, na jednom drugom projektu ćemo dobiti još 5 mernih stanica, to je mnogo važno za nas, zato što želimo da sami sebi dokažemo koliko su ove mere koje mi danas uvodimo planski ispravne i želimo da sledeću sezonu, iako ćemo, nadam se, već sledeće sezone imati našu energanu na gas, želimo da izmerimo na još 5 mesta u gradu stepen zagađenosti vazduha, kako bismo za 2 ili 3 godine, kada grad gasifikujemo u potpunosti, znali koliko vredi kroz određene mere to što smo učinili.